svega to je bol. Znači, pacijenti se uvek najviše boje bola, zato što je to zaista jedan simptom koji jako opterećuje pacijenta i porodicu. Znači, to je to da se dobro titriraju lekovi, nekada ne možete u kućnim uslovima titrirati dobru dozu koji je lek potreban i tako dalje. Nekada je to komplikom kod nekih pacijenata nije, ali nekada jeste. Prema tome to će biti situacija drugo. Pacijenta će nekada imati gušenje, nekada će imati uporne mučnine i povraćanje. Imaćete priliku da imate pacijenta, znači, koji ima obstrukciju creva, koji više nije za operaciju, znači nije on baš ni za kućno lečenje, nije ni za akutno odeljenje u bolnici, znači na jednom ovakvom odeljenju bi on mogao da dobije sve te lekove, ali oni i imaju i dobili su kroz projekat i specijalnu pumpu, infuzivnu pumpu gde 24 sata se, znači u kontinuitetu daju potrebnu lekove i to je vrlo komforno za primjenu pacijenata, znači davaći neke infuzije potkožne, a ne samo u venu, kako smo mi do sad naučili i mnogi profesionalci čak ne znaju da recimo infuzije mogu da se daju potkožne, a da ne moraju u venu. Znači, to su sve naše kolege koje su bile na edukaciji zaista naučile i nadam se da će primjenjivati u buduće. A samo što se tiče ovoga, pošto je to ipak specifično kvalitetno zbrinjavanje za kadrove, hoću da kažem, ste rekli specijalizacije, sve jako malo lekara treba u kvalitetnom zbrinjavanju. Znači, neki evropski standard, za to malo smešno zvuče, ali tako da sam to juče isto rekao na predavanju, na 10 postelja treba 0,15 lekara. Znači, ne treba ni ceo lekar jedan, znači, možda sat nema. Znači, lekar nema tu šta mnogo da radi, ali jako puno se stara treba. Znači, tu treba puno lekara, puno se stara na jednog pacijenta, minimum jedna sestra. A to je problem malih jedinica, znači, tu bi sad čovjek rekao, dobro, 4 kreveta, on ima i 5 sestara opredeljeni, to je to. Ali nekada sestra ne može sama, treba je pomoć, to je što sam malo što sam rekla. Ali oni su to...